Ljudi, javno su nekim snijem i ljudi prošao me novi klip. Ljudi, danas ću vam pokazati trik koji je prevario hudinija. Trik koji je zaista ekstra i koji se radi sa ovim ekstra kartama. Znači, mnogo zanimljivih trikova ima, ali ja ću vam pokazati ovaj. Također nema obaveštenja za ovaj klip, nema obaveštenja za ovaj trik. Tako da, hajmo da počnemo. Znači, evo, vižbe, znači koju god kartu, stvarno je nebitno koja je karta, evo ova. Evo je, neću raditi pošto sam imam zadnju kamerom. Dobro, znači ova karta. I nemojte sad misliti da imam sad tu duplu kartu gore, vidite da nemam. Dobro sad, evo sad. Ovo ćemo staviti po sredini špila. Stavili smo. Sad, da bi se kao nešto ne bi sumnjali, ja ću taj špil i promešati. Samo trenutak. Evo ga, znači mešamo. Mi smo to promešali. Sad, vidite da ovdje ta karta nije. I na zadnjoj poziciji je. Znači ona će se sad stvoriti mojim magičnim dodirom. Da li je to ova karta? Da. To je ta karta, ljudi, znači ovo je ekstra trik. Znači stvarno je ekstra trik. Ako želite obaveštenje za ovaj trik, objašnjenje za ovaj trik, obavezno lajkujte video i to je bilo to. Ćao!